Najmanje jedno novo poglavlje u pregovorima Srbije sa Evropskom unijom trebalo bi da bude otvoreno 13. decembra, to bi trebalo da bude poglavlje broj 5 koje tretira pitanje javnih nabavki. Najavljuje se da bi 7 dana kasnije mogla bude doneta odluka o otvaranju još dva poglavlja, to su 25 i 26 koje se bave naukom, obrazovanjem i kulturom. Šta nas očekuje daljim pregovorima? Ovoga jutra razgovaram sa Natašom Dragojlović, koordinatorkom Nacionalnog komenta o Evropskoj uniji. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Evo, evropski komesar Johannes Hahn, kada je bio u poseti Beogradu, rekao je da će biti otvorena nova poglavlja, odnosno pre svega spominjao je to jedno poglavlje, verovatno poglavlje 5 koje se odnosi na javne nabavke. Postoji mogućnost još dva do kraja ove godine ili početkom sledeće godine, ali hajde prvo da razgovaramo o ovom poglavlju 5 koje će biti sigurno otvoreno. Koliko je Srbija spremna za otvaranje ovog poglavlja? Srbija je već više od godinu dana spremna za otvaranje poglavlja 5 i pregovaračka pozicija Srbije usvojena je i na vladi i odobrio je parlament i u tu pregovaračku poziciju imao je uvid i nacionalni konvent i naša radna grupa koju vodi Centar za razvoj neprofitnog sektora. Dakle, to je jedna od prvih pregovaračkih pozicija koju je Srbija sa svoje strane usaglasila. Evropska unija je vrlo brzo došla i do svoje zajedničke pozicije. Među 28 država članica nije bilo nekih sporenja oko toga da Srbiji treba ovo poglavlje otvoriti. Evropska komisija dala je zeleno svetlo, međutim više od godinu dana mi smo čekali na formalno otvaranje ovog poglavlja. Pa prioritet Evropske unije bio je da se najprije otvori poglavlje 35, koje, kao što znate, tretira način na koji se implementira briselski sporazum. I mi smo insistirali da se pored tog poglavlja otvori još jedno. Oni su odabrali da to bude poglavlje 32, javne financije. Logično je bilo da se otvori vrlo brzo, barem posle toga poglavlje 5, čekalo se dosta sa toga 23-24. Ovo poglavlje spada u lakše ili u teže poglavlje? U lakša poglavlja. Nema u njemu ničeg toliko spornog. Srbija je iskazala nameru da harmonizuje svoje zakonodavstvo tako da sistem po kom mi vršimo javne nabavke bude identičan kao sistem po kom države Evropske unije vrše javne nabavke. Dobro, što znači šta? Šta će se menjati u toj oblasti sada kada otvorimo poglavlje 5? Koliko zakon o javnim nabavkama sad postojeći će morati možda da se menji, da se usklađuje upravo ovome što ste rekli sa zakonima, standardima Evropske unije? Sigurno će dosta propisa u toj oblasti biti promenjeno, ali mi u pregovaračkoj poziciji kažemo šta je naša namera da menjamo i šta će Srbija u kom roku učiniti u pogledu zakonodavnog okvira ili procedura da se prilagodi načinu na koji se to u Evropskoj uniji radi. Ovo poglavlje treba da pre svega doprinese transparentnosti procedura za javne nabavke. Vi znate da je veliki broj pritužbi učesnika na tenderima i dobavljača i ponuđača. Dakle, veliki je broj pritužbi, što znači da sa sprovođenjem našeg zakona nešto nije u redu. Ono što Evropsku uniju nakon otvaranja poglavlja zapravo zanima jeste način na koji mi sprovodimo ono što smo svojim zakonima uredili ili ono što smo rekli da ćemo dodatno unaprediti. Poglavlje 5 koje tretira javne nabavke, značajno je i za borbu protiv korupcije. Ono je usko povezano i ostavlja značajne posledice i na sve ono što je predmet poglavlja 23-24, znači vladavina prava, borba protiv korupcije i tako dalje. I mislim da je značajno i za transparentnost javnih finansija, znači usko je povezano i sa poglavljem 32. U redu. Sada, šefica pregovaračkog tima Tanja Mišović je također najavila to otvaranje poglavlja 25-26 koje se odnose na nauku, obrazovanje, kulturu. Da li otvaranje tih poglavlja zavisi od dogovora u Briselu između Beograda i Prištine koje je postignut dogovor o telekomunikacijama? Naše napredovanje u procesu evropskih integracija jeste politički uslovljeno. Gro tih političkih zahteva naravno odnosi se na poglavlje 35, odnosno na napredak u ispunjavanju obaveza iz briselskog sporazuma, kao što sam vam već i rekla. Međutim, ja želim da verujem da smo mi otvorili poglavlja 25-26 zato što u našim pregovaračkim pozicijama stoji nedvosmislena spremnost države da se bavi sistemom obrazovanja i da ga prilagođava tako da
je moguće učestovati na evropskim programima koji podržavaju naučna istraživanja, inovacije, koji podržavaju reforme u obrazovanju i razmenu stručnjaka i učešće u obrazovnom sistemu Evropske unije naših građana kao i obrnuto. Dakle, ja duboko verujem da smo mi poglavlje otvorili zato što smo iskazali spremnost da se prilagođavamo i popravljamo ono što u našem obrazovnom sistemu nije kako valja. S tim što su poglavlje 25-26 ona najlakša, uslovno rečeno, zbog toga što Evropska unija nema isključivih nadležnosti u ovim oblastima društvenog života, nego se ostavlja državama članicama ili državama kandidatima kada smo mi u pitanju da same urede svoj sistem obrazovanja, sistem u kom se neguju i štite kulturne vrednosti i kulturni identitet, a Evropska unija kreira programe i atmosferu koja podržava negovanje kulturnih vrednosti i identiteta, podržava inovacije, naučna istraživanja. I vi znate da je prilikom ove redovne posete komesara Hana potpisan sporazum kojim Evropska unija iz svojih fondova podržava obrazovanje u Srbiji. Da, će 27 miliona evra će uložiti 2017. godine u obrazovanje. Je li to taj novac da bi mi zaista teško mogli da pronađemo koje bi uložili u obrazovanje, a pričamo o modernizaciji i reformi obrazovnog sistema već decenijama? Možda i možemo da nađemo novac na nekim drugim izvorima, ali nama je potrebno da imamo pristup evropskim fondovima, jer se mi na putu evropskih integracija usklađujemo sa sistemom koji već postoji u 28 država članica Evropske unije. Mi smo iskazali nameru da svoju državu uredimo tako da funkcioniše na način kako već funkcioniše 28 država članica Evropske unije. Dobro, ali to znači šta? Naprimjer, mi sada uskladimo naš sistem, zakonodavni sistem sa standardima, sistemom Evropske unije, ali kako da to primenimo u praksi? Dakle, taj zakon koji mi usvojimo, da on ne bude samo mrtvo slovo na papiru, nego da se on i primenjuje u praksi. Da, pa tri su faze u usklađivanju zakona i prakse sa standardima i praksom koja postoji u Evropskoj uniji. U toj prvoj fazi je naravno reč o harmonizaciji zakona. Dakle, mi vidimo kako izgleda evropski zakon u nekoj oblasti, stavimo pored njega naš, napravimo neko poređenje i vidimo gde se te razlike nalaze. Zatim radimo u nekom periodu koji nam je potreban da se u potpunosti harmonizujemo sa tim zakonom. Dakle, Skupština može da radi u tri smene. Zakoni mogu da se usvajaju bez javne rasprave. Ako je reč o harmonizaciji, vi znate da je naša Skupština po takvoj proceduri odlučila da usvaja zakone koje usklađujemo sa Evropskom unijom. I onda mi imamo harmonizovane zakone. Za to nije potrebno više od godinu i po dana. Dakle, to može da se vrlo ekspresno uradi. Međutim, ono što sledi u drugoj fazi jeste primena. Za primenu su potrebne institucije takođe nisu nešto što treba da stoji na papiru. Institucije su nešto što živi i u šta građani imaju poverenje. Dakle, kada ćemo to mi građani da vidimo, taj pomak? Mi već vidimo neke institucije kao što je zaštitnik građana, kao što je poverenik za informacije od javnog značaja, poverenica za zaštitu ravnopravnosti polova. Dakle, to su institucije koje su izgrađene upravo zahvaljujući procesu evropskih integracija. Mi ih ranije kao država nismo imali. Dakle, brojne su... Ono što je boljka jeste pravosuđe. Ono što je boljka jeste pravosuđe i mi smo akcionim planom za poglavlje 23 rekli šta nameravamo da uradimo da naše pravosuđe bude uređeno na način kao što je to u državama članicama Evropske unije, da pristup pravdi imaju naši građani kao što imaju građani Evropske unije, da imamo suđenje u razumnom roku, da nemamo nagomilane predmete. Upravo to, mi smo otvorili ta poglavlje 23 i 24, to pričali smo i o tome kada su otvorena, ali šta se sad dešava? Nakon kada su otvorena, kako se koje poglavlje otvori, kao da se zaboravi na to. Dokle smo stigli u tim pregovorima? Mi u Nacionalnom konventu nismo zaboravili da su se otvorila, ne zaboravljaju ni u Evropskoj uniji. Tačno je da se u javnosti onda manje priča, napravi se događaj od samog otvaranja poglavlja. Ja ne kažem da to nije značajno, ali za poglavlja 23-24 postoje akcioni planovi, postoji niz merila koje je Evropska unija iznela sa svoje strane kao zahtev prema Srbiji i mi sada radimo na ispunjavanju
ispunjavanju svega onoga što smo sami naveli u akcionom planu da ćemo uraditi u određenom roku. Dakle, sve što je sadržaj naših mera u akcionom planu je naših ruku u delo. Mi smo procenili da ćemo kao država u određenom roku biti spremni da neke stvari dosledno primenimo i na nama je da sada pratimo ispunjavanje tih mera koje su u akcionom planu navedene. Za sada znamo da je zbog parlamentarnih izbora koji su prošli, bilo kašnjenje u ispunjavanju nekih mera koje su u akcionom planu bile navedene. Evropska komisija je bila spremna da toleriše 3 meseca kašnjenja zbog predizborne kampanje, predizbornih aktivnosti i perioda koji je bio potreban da se vlada formira, ali sada više te tolerancije nema i mi ćemo pažljivo pratiti u nacionalnom konventu šta je sada od ovih mera i aktivnosti ispunjeno. Dobro, ali s obzirom da se evo najavljuju ponovo izbori sljedeće godine, to znači da opet ćemo kasniti u tim reformama. Ako je reč samo o predsjedničkim izborima... Ne, spominju se vanredni parlamentarni izbori i onda ćemo vidjeti da li će to značiti ponovni zastoj i da li će to biti razlog da ova vlada traži ponovo od Evropske unije nekakvo odlaganje od 3 meseca. I sad kad vidite 3 meseca su bili prethodni parlamentarni izbori, neka vrsta zastoja, pa još 3 i onda je to 6 meseci kašnjenja, to je, znate, pola godine. Kad uzmete letnje mesece u kojima se ništa ne radi, kad uzmete novogodišnje, božićne praznike, to je još 2. Dakle, vi imate 8 izgubljenih meseci na godinu. To je skoro godinu dana. Ajde da sad kao ne preterujemo, ali mislim da i onako kasnimo u sprovođenju reformi. Nama se i onako žuri da otvorimo i brojna druga poglavlja i dobijemo priliku da kažemo i građanima, ali i Evropskoj uniji koja čitav ovaj proces sa nama ugovara, vodi i ako hoćete finansira, šta mi to nameravamo da uradimo i kojom dinamikom. Ja zaista mislim da više nema vremena za gubljenje. Dobro, kako se određuje koje će poglavlje biti otvoreno? Prema spremnosti sa jedne strane naše administracije da izađe sa konkretnom pregovaračkom pozicijom u kojoj će navesti rokove u kojima ćemo mi kao država biti spremni da u potpunosti primenimo sve na što smo se obavezali, a sa druge strane bitna je i spremnost Evropske unije da intenzivira proces pregovora i da da neki novi podstrek Srbiji. Da, pa evo, to mislim da smo i dobili, pa i hrvatski ministar spoljnih poslova Ivo Stier je rekao da Johannes Hahn nije mislio samo na Evropsku komisiju kada je rekao da daje to zeleno svetlo, već sve članice Evropske unije su omogućile da se otvori to poglavlje, što znači da Hrvatska neće biti ta prepreka za otvaranje novih poglavlja. Da, novi hrvatski ministar je bolje naučio lekciju o tome šta znači zaista biti članica Evropske unije i njegova izjava da Johannes Hahn ne govori samo u ime Evropske komisije, nego i u ime svih 28 država članica jeste pomak u hrvatskom poimanju sopstvene uloge u Evropskoj uniji i za razliku od prethodnog ministra i prethodne hrvatske administracije ovdje imamo dosta konstruktivni stav i poglavlja su lakša, mada evo mi ne znamo još uvek da li će biti postignuta saglasnost u narednoj nedelji i naredne 2 nedelje oko otvaranja poglavlja 25-26, zato što Hrvatska, Rumunija i Bugarska imaju nekih zahteva u pogledu osiguranja učešća njihovih nacionalnih manjina u našem obrazovnom sistemu. Ja verujem, jer se ranije već sa njima o tome dosta razgovaralo i Srbija je iskazala spremnost da tim zahtevima maksimalno izađe u susret, kao i da naši postojeći zakoni u okviru omogućavaju dobar pristup nacionalnim manjinama sistemu obrazovanja. Tu neće biti velikih problema, ali danas znamo da stvari tako stoje i dobro je da razgovaramo o tome šta se sve od nas kao države očekuje. Dobro, vidjet ćemo, naravno pratit ćemo i dalje situaciju. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vam. Bila je ovo naša tema jutra. Naravno, ostanite uz Novi dan, sledi naša regionalna tema.